Kako se živelo nekada, kako se radilo, izrađivala odjeća, proizvodila hrana ili odmaralo i zabavljalo tokom zimskih meseci, ko se još bavi starim zanatima u našem gradu, učenici petog razreda imali su priliku da nauče na predavanju u Muzeju Rudničko-Takovskog kraja, ali i da sami učestvuju u prezentaciji i kvizu o narodnoj tradiciji i običajima. Organizovali smo danas jednu od mnogobrojnih do sada radionica sa decom, ali ovo je jedan vid interaktivne radionice. Dakle, želeli smo da uključimo i decu, koliko i mi učestvujemo, da i deca se uključe, da nam kažu i oni šta su do sada eto naučili o toj narodnoj tradiciji, jer su sa svojim nastavnicima već pričaju i uče o tome, tako da evo samo bio eto jedno potvrda onoga što su do sada radili. Na časovima srpskog jezika i istorije đaci su već učili deo tradicije o Mobi i Prelu, a dočaravanje same atmosfere iz prošlosti naših predaka donosi više kreativnosti i većeg interesovanja o životu u prošlosti, smatraju nastavnici iz osnovne škole Desanka Maksimović. Imali smo jedan čas gde smo im demonstrirali kako izgleda sama Moba i kako izgleda Prelo. Tu su oni igrali i pevali, govorili lirske pesme, čak su imali i krune, pokazali smo im kako da krune kukuruz, pokazali smo im kako se plete, doneli smo igle, sve smo, u čujonicu smo pretvorili u jedno mesto gde možemo da im pokažemo kako se radilo i pevalo na Mobi na Prelo. Razgovarali smo sa petacima o onome što su naučili iz narodne tradicije. Sa nastavnicima smo radili narodne lirske pesme o radu i onda nam je nastavnica kroz pesme spominjala narodne običaje i samu poentu tih pesama. Važno je da negujemo našu tradiciju kako bismo znali uopšte odakle mi potičemo i iz tog razloga. Moba je stari običaj kada domaćin pozove svoje komšije da mu pomognu oko nekih teških poslova koje ne može jedan čovjek da završi sam. Zanimljivo mi je bilo to što smo naučili dosta nošnjama narodnim i što smo pričali o našoj opštini, običajima, prošlosti. Nisam pre znao da se, kad su bojali vunu, da se bordo zvala kavela. Naučio sam šta je Moba i Prelo, neke pesme koje su se pevali i drago mi je što sam naučio naše običaje. Učili smo puno stvari i baš smo se lepo igrali. Naučio sam o narodnoj nošnji i sad zanimljivosti o bojama. U muzeju očekuju ponovne susrete sa đacima i nastavnicima sa kojima će kroz razgovore, fotografije, radionice i kvizove otkriti još puno toga iz srpske tradicije.